Guinnessov svetski rekord za najveći skup ljudi sa istim imenom i prezimenom oboren je u Beogradu i to ukupljanjem čak 256 Milica Jovanović u isto vreme i na istom mestu. Došli smo na ideju čim je oboren rekord u Tokiju. Sa ćerkom sam gledao tu vest i ona rekla da samo u njenoj školi dve Milice Jovanović poznaje. Onda smo krenuli u tu avanturu i vrlo brzo se javilo mnogo Milica i većina je od njih sa nama ovde. Nadam se da ste sa zadovoljstvom učestvovali u istoriji, da ćete imati lepe uspomene, da ćete jednog dana svoje deci i unucima pričati da ste vi bili Milica Jovanović koja je oborila rekord i da Srpkinje mogu bolje od Japanaca i Amerikanki. Ovaj rekord postavljen je prošle godine u Tokiju, kada se u jednom bioskopu okupilo 178 ljudi sa istim imenom i prezimenom, Hirokazu Tanaka, a tom prilikom oboren je raniji Guinnessov rekord koje su od 2005. godine držale žene sa istim imenom i prezimenom Martha Stewart. Kao što već znate, prethodni rekord je oboren prošle godine u oktobru, i to u Japanu. 178 ljudi sa istim imenom i prezimenom, Hirokazu Tanaka, okupilo se u isto vreme na istom mestu. Međutim, taj rekord je oboren i mi smo izbrojali čak 256 Milica Jovanović. Pitali smo neke Milice Jovanović koje su učestvovala na ovom događaju pod nazivom Važno je zvati se Milica Jovanović, kakav je osjećaj kada se obori Guinnessov rekord i da li su znale da postoji ovoliko osoba sa istim imenom i prezimenom. I oduševljena sam sa ovolikim brojem mladih Milica, tako da ta njihova pozitivna energija i imena učinila mlađom, bar na trenutak. Jeste znali da postoje ovoliko Milica Jovanović? Nisam. Nisam ni pretpostavljala, jer ja baš iz moje generacije i tih generacija ne znam toliko puno Milica, da baš nije bilo toliko običajeno ime tih godina, znate. Ali posle od 90. prosto je bilo moderno, znate. Je li vam je čast što ste deo, eto, Guinnessa? Pa da, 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 uopšte sve što je prijatno, meni prija i uopšte... Tako volim, sve što možda bude prijatno, neće da bude neprijatno, i ta događanja fina i to, baš je lepo. Velika, velika čast, stvarno. Nisam očekivala ovoliki broj Milica, stvarno, ovo je baš šokantno. Velika je čast i veliko zadovoljstvo. Jeste upoznali još neko? Ma da, pa super, mi je s ovom omladinom malo prosek da izvučem. Prelepo druženje, prelepo iskustvo. Ste verovali da postoje ovoliko Milica Jovanović? Pa, verovala sam i nisam. Za Jovanović sam bila sigurna, ali za Milice nisam smatrala. Samo baš mi je da.